Farma krava Trajković u Skoranovcu u Južnom Banatu, koja je pre 23 godine iznikla na temeljima devastirane farme svinja, zahvaljujući posvećenosti i borbenosti njenog vlasnika Dejana Trajkovića, još uvek uspeva da se odupre svim problemima i izazovima koji su zadesili mlečno govedarstvo u Srbiji. Iako je reč o Sizifovom poslu, 47-godišnji Dejan ne želi da odustane i da zatvori farmu, jer bi time ugasio i viziju svog pokojnog oca Radovana, koji je bio začetnik te proizvodnje. Njemu je ovo bio život generalno i to ga i držalo. Nažalost, nije ni on mogao da proceni da će doći ovako vreme, ali bio je optimista i eto, gurao je. Ja se nadam da ću uspeti da možda usavršim to na neki nivo koji smo mi zamislili i koji smo želeli da bude. Dejan kaže da je govedarstvo, a naročito proizvodnja mleka, jedan od najtežih poslova u poljoprivredi i da njime ne može svako da se bavi. Ljubav prema životinjama i poljomehanizaciji zadržali su ga na selu i u toj proizvodnji. Naučio sam dosta stvari, interesovalo me, edukovao sam se u tom smeru, tako da odveo me put jednostavno tako na tu stranu. Danas je Farma Trajković jedna od najvećih kad je reč o individualnoj proizvodnji. Trenutno ima 330 grla koje su u polustacionarnom sistemu, budući da se krave rase Holštajn u proleće i u letnjim mesecima nalaze u ispustu. Iz godine u godinu gledamo da usavršavamo od mašina do ishrane. Nadam se ovde ovaj objekat treba da se rekonstruiše. Ja sam počeo nešto s polja, da postavljali smo stubove, sad treba da se uradi rekonstrukcija da bi se ovde uradilo izmuzište i da bi se uradio jedan slobodan sistem, pošto sam ja sad u vezanom sistemu. To je nešto što treba da se menja. I da se unapredi tehnologija, jer kako je IT sektor napredovao, tako su napredovali i mnoge stvari u stočarstvu. Da dolaze neke robot muže ili izmuzišta koji imaju praćenja od estrusa do hranjenja i tako dalje. Tako da imate apsolutnu kontrolu nad svakom grlom da se ne dođe do nekih problema, ako ima zdravstveni problem, da vam to odmah nekako ta elektronika javi. I to su neke dobre stvari koje unapređuju proizvodnju mlijeka i da sačuvate svako vredno grlo na farmi. E, to je ono što, ka čemu ja težim, da to sve napravim. Neke moje kolege su uspjele da kupe robote, čestitam im, svaka im čast. Oni su se unapredili pa rade to na višem nivou i tako dalje. Eto, ja pokušavam isto da napravim to izmuzište i da uradim taj sistem koji će mi omogućiti preciznije praćenje i lakši rad. Na farmi se kontinuirano radi na stvaranju dobre genetike, a trude se da njihova grla ostanu u dobroj kondiciji. Dejan pamti i godine kada su njegove krave davale i po 70-ak litara dnevno, što je bio rekord farme. Poslednje godine su te količine nešto manje. Za mleko nije samo kondicija bitna, jer mora u hrani da bude, hrana mora da bude perfektno spremljena. Znači da ima nivo energije koja je potrebna, nivo proteina koji je potreban, da bude izuzetno svarljiva hrana. I to sve jedno drugo vuče da dobijete kvalitetno i mleko i da dobijete lepu količinu mleka sa odličnom hemijom. Tako da je to malo kompleksna stvar, kompleksna priča. Ne pametujem ja sam ovdje, ja konsultujem nutricioniste za ishranu ovih grla. Tako da je uključeno dosta ljudi vezano za ovu, eksterno je uključeno dosta ljudi koji je vezano za ovu farmu, da li oko genetike, da li oko veterine, oko bolesti, oko hrane, ishrane, spremanje. To sve pratite na seminarima, neke novine. To sve mora se pratiti, jer svake godine izlazi nešto novo. Nauka dokazuje nešto novo i vi ako hoćete da pratite, da idete u korak sa time, onda morate to i da pratite. Taj put je trnovit, dodaje on, a najveći problem je što farme poput njegove najviše zavise od poteza države, koja, kako ističe, nema sluha za njihove probleme. Mi smo jako vezani za državu, jako smo vezani za prerađivače i to je ono što nama veliki problem pravi. Jer subvencije vam daje država, vi nemate kontrolu nad cenom mleka, nemate kontrolu nad mnogim stvarima, tako da je to problem kako vi da napredujete. Dovija se svako kako može i svako, verujte mi, da je ovdje normalna situacija kakva treba da bude, da ovo koliko je težak posao, da je toliko i plaćen, svi bi mi imali sjajne farme i svi bi uživali i ne bi imali ovakve probleme.
A problema u mlečnom govedarstvu je, kako ističe Dejan, na pretek. Poslednjih godina su se nadvili crni oblaci na domaće farme. Samo u proteklih godinu dana nestalo je 80.000 rogate stoke, što je zakatančilo veliki broj uspešnih farmi sa više decenijskom tradicijom. Situacija je kulminirala u jesen prošle godine, kada je krenuo nekontrolisani uvoz mleka, kako kaže Dejan, diskutabilnog kvaliteta. Zato su stočari poslednjih meseci više na mostovima ili spred zgrade vlade, kako bi ukazali na alarmantnu situaciju. Pokušavamo da budemo glasni, pokušavamo da se shvati da mi govorimo nešto što je jako važno, što je jako bitno i da građani shvate da je domaće domaće, da je uvozno pitanje šta je. Ono što smo i pričali da se GMO koristi preko, da se hrana GMO proizvoda hrane, stoka se hrani preko sa GMO organizmima, tako da kod nas je to zabranjeno. Neki prosipaju sad već mleko, nemaju kome da predaju, neke mlekare ne plaćaju uopšte mleko. Jedna mlekara se u Bačkoj Palanci, ja mislim da je Eko Milk zatvorila. Ti svi proizvođači su ostali bez mlekare, jer mlekare su generalno pune i redko ko, bez obzira što je bilo čak i obećanje u vladi da će neke mlekare da preuzmu, da ih ne imenujem, ali ni to se nije desilo. Dobro, nestaće zalihe, neće večito imati te zalihe koje su se stvorili, je li tako? Pa pitanje je dokle će se uvoziti, jer ovo sve što se uvozi dolazi iz Ukrajine, pakuje se u Poljskoj i dolazi ovde kod nas. Zato su te jednim delom tako niske dumping cene, jer oni pretpostavljam da nemaju energenata da rade, u problemu su, u nekom ratnom stanju su i onda se to sve šalje u Evropu, oni to dobro koriste za trgovinu, a našli su naravno Srbiju još možda par država ovih koji ne znam kako bi nas svrstao, neozbiljnih država koje u kojoj možete da radite šta hoćete, pa su plasirali njihove proizvode tako da bi zaradili novac. Mislim, sve se vrti oko para. Velika razlika u ceni, profit njihov je bitan. A Srbija, kako će da prođe, to nije bitno. E, zato treba da stane država iza toga i da kaže, sad ne može, mi štitimo našu proizvodnju, a vi radite šta sa tim hoćete. Mislim, generalno, ja da sam ministar, odavno bi te stvari rešio, ne bi ni došlo do ovoga što se sad radi. Ali, eto, svi se prave pametni, svi bolje znaju i onda nažalost, dođemo u ovu situaciju u kojoj smo došli. Takva situacija nije rezultat rada samo aktuelne vlasti. Problemi se gomilaju već 30-ak godina, naglašava ovaj proizvođač. Mi smo uvijek plivali na nekoj ivici. Nikada nije bilo da smo radili sa zadovoljstvom, generalno. Jer da smo radili sa zadovoljstvom, ne bi bilo stanje u stočarstvu u Srbiji ovako kako jeste, nego bi bile kao što su farme na zapadu. Znate, vi na zapadu idete u papučama na farme, koliko je to sve sređeno, koliko je sve to. Ja ne mogu ovde za 25 godina da izbetoniram samo puteve, jer prosto nemam nikakvu podršku, sve radim iz obrtnih sredstava, a obrtna sredstva su nam mala, ili radite bez zarade ili radite u gubitku i kad dođemo do zarade mora da pokrijemo onaj gubitak što smo napravili. Da bi se izašlo iz ovog začaranog kruga, bit će potrebno minimum 5 godina, mišljenje je naš sagovornik. A do tada će se, nažalost, male farme ugasiti jer neće moći da odgovore surovim zahtevima tržišta. Dejanovu farmu koja se nalazi tik uz saobraćajnu tablu za ulazak u Skorenovac napuštamo s verom da ćemo narednog puta imati priliku da snimimo i robotizovanu opremu i da ćemo farmom prošetati u papučama, baš kao da smo na nekoj od evropskih farmi. Ja se nadam i voleo bi, vidjet ćemo. Nadam se da ćemo se vidjeti opet da napravimo jednu reportažu pa da vidimo dokle smo stigli. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.